I verovatno ćete na ovo sad da me stavite na stup srama zbog ovoga što sad pričam, ali tu, evo, pričam sa drugaricom. Ona i ja pričamo, mahni, što rekla Pančeta, mahni narodu. Šta je sa ovim narodom? Odnosno, šta je sa svima? Zašto svi vole da zabiju nos u tuđe živote i da svi znaju šta se kod koga dešava? Vam rekla da volim, kao i svi mi, i da čujem i da vidim i da sve, ali sam osoba koja izuzetno cijeni privatnost, kako svoju, tako i tuđu. Strašno vodim računa o tome šta pričam i šta izgovaram. Jer ako je neko, bilo ko od vas, čitao 5. sporazum, a to treba da uzmete pod hitno da pročitate, naći ću vam sliku pa ću da zakačim ovdje na ovaj video. U 5. sporazumu se kaže da je reč gora od sablje, gora od noža, gora od pištolja, gora od bilo kog ubojitog oružja. Jer da bi nešto izgovorio, ti treba prvo da smisliš, pa da razmisliš kako ćeš to da kažeš, da provučeš kroz mozak, pa tek onda kroz usta. Znači imao si 10 miliona puta vreme da se predomisliš i da ne izgovoriš to što si izgovorio, a ti ipak izgovoriš. I onda posle nekom kažeš izvini. Kad nekom kažeš da je ovakav ili onakav, to izvini njemu ne znači ništa. Može da obriše nos sa tim izvini, nikakve koristi nema, a ta reč koju si izgovorio ostane mu prosto zalepljena na dušu i srce zauvek. Ne pitajte me kako znam. U mom prošlom životu, opet to kažem prošli život jer sam pre Nebojše imala brak od 23 godine, imala sam puno drugova, prijatelja i ostalih. Kad sam se razvela, oni su svi netragom nestali. I komši, rođaci i prijatelji svi živi. Šta se desilo? Narušila sam, da tako kažem, tu neku ne idilu, nego razmišljanje o tome da je brak svetinja. Ja i dalje tvrdim, moj brak je svetinja i svačiji brak je svetinja. Treba ga čuvati, ali ne treba ostati u braku pošto-poto. Ali pritom, kad se neko razvede, ne treba ga osuđivati. Ne treba mu pričati što si ovo, što si ono. Niko nije živeo ničiji život. Od tog vremena, odnosno razvela sam se još 2008. Ne pričam vam to zato što je to bilo juče. I naravno Nebojša i ja se nismo ni poznavali. Ali hoću da kažem, niko ne zna šta je u tuđoj kući i treba da pustimo ljude. Sad sam se bazirala na to zato što smo nešto sticajem okolnosti nas dve razgovarale pa sam krenula. Ali inače, moja poruka od jutros je pazite šta pričate ljudima. Reč ubija.